I pozdrav ljudi, evo nas u Kupatilu, danas krećemo da radimo završnu sloj, odnosno košuljicu u Kupatilu. Ono što je bitno pre izrade košuljice je da završimo sve izvode za kanalizaciju, pre nego što izlijemo završni sloj. Ovde vidite izlaz za veš mašinu i on je iznad površine završnog sloja. Što je dobro, ovde moramo da produžimo da izađe iznad završnog sloja. E sad, ovde sam morao da uštemujem ploču da bi napravio razliku u visini. Vidite, ovo je tuš kanalica. Kad se spusti ovde, kad se spusti da to bude najniža tačka u kupatilu, ona je negde na 9 cm. Što znači da ćemo ovaj kraj kupatila na ulazu podići na 10 cm i dati pad u tuš kanalicu, koja će biti glavni sakupljač vode u kupatilu. E sad, ovde u temeljnoj ploči je ostavljena cev FI110 i sad na tu cev treba da dođe nova cev FI110 i od ozgo se postavlja šolja. Da vam pokažem nešto, cev ulazi u šolju, vidite, negde oko 6,8 cm. U donju cev ulazi, koja je već u temeljnu ploču, ulazi 7 cm i sad treba da dodamo nivo završnog sloja 8 cm, a višeg da odsečemo i onda proveravamo visinu šolje. Isekli smo cev, postavili smo šolju, postavili smo tuš kanalicu gde je spremno za izlivanje završnog sloja. Imamo pesak, mešalicu, tu ćemo odmah da mešamo i sipamo i izvlačimo završni sloj. Završni sloj, odnosno košuljicu. Ovako to izgleda, sad ću vam pokazati. Bitno je da je sav pad dat ka tuš kanalici. Šta ne valja, uvek može da se ispravi kada se stavljaju podne pločice. Ali ovo za sad dosta dobro izgleda, tako da neće biti tu mnogo problema. Ostaje da se suši minimum 12 dana. Posle toga otečemo višak najlona
i idemo na lepljenje pločica i montažu elemenata okupatora. Hvala što ste gledali video i vidimo se. Pozdrav!